Temelj dobrog zdravlja je pravilna ishrana, a naročito je važna za rast i razvoj dece. Kako bi deci na interesantan način objasnili kako da se pravilno i zdravo hrane, vaspitači predškolske ustanove Čika Jova Zmaj organizovali su u saradnji sa profesorima ekonomske škole Pirot zajedničko predavanje za mališane iz vrtića i učenike ove škole. Došli smo na ideju da iskoristimo današnji dan kojim se po ekokalendaru obeležava dan pravilne ishrane i dan kuvanja sa decom. I to je bila idealna prilika da mi dođemo u školu, da profesorka Ljiljana Tanasković održi deci prezentaciju o pravilnoj i zdravoj ishrani, a da profesorka kuvarstva Zorana Kostov sa decom nešto dole kuva. Ovi naši su jedva dočekali da dođemo kada smo im najavili. Tako da mislim da će ovo biti baš jedna uspešna saradnja. Učenici smera kulinarski tehničar su zajedno sa decom iz vrtića pripremali i servirali hranu. Koliko je hrana važna za zdravlje, toliko i taj vizualni efekt vrlo bitan, pogotovo za decu vole kad je nešto lepo da probaju. Šta je bitno za ovu decu? Znači upravo to da shvate koliko je voće i povrće zdravo, a svi znamo kako se današnja deca hrane, znači da shvate da je to i tekako bitno za njihov rast i razvoj, da znaju koliko to ima minerala i vitamina, ali i roditelji treba da ih edukuju, znači roditelji treba da rade na tome. Zdrava ishrana je veoma važna za period razvoja, kasnije puberteta i tako dalje, za njihov lokomotorni aparat, za mentalno zdravlje, za jačanje imuniteta, za jačanje kostiju i tako dalje. Tako da ja se nadam da ćemo danas i mališanima i našim učenicima podići svest koliko je bitna zdrava ishrana danas. U obilju brze hrane koja se nudi svuda moramo da utičemo na to da se naša deca ipak moraju da se zdravo hrane. Zbog neuravnotežene i nepravilne ishrane sve je više gojazne dece, a to za posledicu može da ima i razvoj određenih hroničnih bolesti. Zato je važno da deca u najranijem dobu razviju svest o pravilnoj ishrani, a jedan od načina su ovakve zanimljive radionice i predavanja.